prva u svemu. Napisala Slađana Živković iz Mladenovca. Ako je neko ceo život patio, ako ga nikad niko nije shvatio, ako je nekada neko reku suza prolio, ako je voleo, a volje nije bio, taj neko sam ja, u svemu prva. Ako su nekome snovi postali java, ako je nekome smeh zamenio suze, ako je nekome tamu zamenilo sunce, ako je neko poklonio svoje srce, taj neko sam ja, u svemu prva. Ako je neko poleteo slomljenih krila, ako je nekome ljubav uskraćena bila, ako je neko uspeo sve što je želeo, ako je neko srodnu dušu sreo, taj neko sam ja, u svemu prva.